Šta rekli cifre? Šta rekli cifre koliko ste potrošili? To je ono bunkura više. Nisam. A nisu avioni su. Oni zovu poznatike. Zovu se zli. Ovo su žuti, ovo su traktor sa građanom. Došle su baje. A ovo su pravi tenkovi. Znači zemlja se trese. Evo nam dronovi. Evo, čuj se. Opa!